neđe, da ne da da, imam stanove i to, ne bi ušla ovdje, ali si zato za cipele tu radila. Tebe bole moje cipele. Ajmo, Sikter, jadna, pozdrav za laktaše, Hektor bole. A Irma, da ti kažem nešto. Ja ti nisam to što si navikla tako da se ponašaš. Ja si divno pa... Ne, ne, nećeš me gurati. Nećeš me gurati. Nećeš me vrećati. Nećeš me vrećati. Ko te vrećati, ti rekla nešto drugo. Evo, ti si mi rekla sam kuja. Hoćeš da ti ja vratim jedno? Ne, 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 ne. Rekla sam njoj, idi sad. Ne, ne, tebi sam rekla, idi sad kod one svoje kuje koja ti nije dala sa mnom da pričaš. A čekaj sad. A da ti pitam nešto. Ja ne mogu nekom nešto zabraniti, idiote. A što tebi to sveta kad sam ja isto došla, upoznali smo se u karantinu, ja sam ti se udvarala, prihvatila si udvaranje. Ne, bilo ti simpatično. Ja druga, bilo mi simpatično. Pa, bilo ti simpatično, tako. Da, bilo mi je slatko, pa ja sam i posle sam otišla u sobu i vratila se kod tebe u sobu i prespavala, ništa nije bilo. Ja te gledam kod i onda si mi rekla, i onda si mi rekla da imaš kući tatu. Ali si ubeđa kada tebe. Da. 100% bre ona. A govori. A rekla mi je non stop to. A što misliš da ja tebi teraniram? Govori, šta bi ja ovo šta? Alo, molila šta me napolju da me poljubiš tamo. Ne. Ja sam se stvorila od tebe. Po tajnim onom čoškom, mrš. Ne, rekla sam ti da će nam tu biti prvi poljubac. A što ti? Dobro, evo, htjela sam da te poljubim. A da te pitam? Zagrila si me 20 puta da me poljubim, stvorila sam se od tebe. Jeste. Nemoj da lažeš. E to je pravo prijateljstvo. A ona kuja. A mogu da te pitam, a što si mi onda rekla da neke stvari ne možeš da radiš zbog bolesnog tate? Neću da moj tata gleda gluposti. Razumijem. A možeš da mi dozvoliš ovdje da te vatam za dupe i da te češkam? A da te vatam za dupe, to može tata da te gleda. Ne, nego sam te ovdje vazila i češkam. Ma ja sam drugarica. Velika je razlika između mene i tebe. Ja sam prijatelj u svakoj situaciji. Za razliku od tebe. Za razliku od tebe. Ovo su jedan, jebeš se, za pjesme se jebeš. Ti si prodala ovdje Olju, budaletinu. I to ćemo da saznamo. I to ćemo da saznamo. Pozdrav za Rale, za Rale javi se. Da vas sve ukuserim. Tako je. Pozdrav za Rale, za Rale javi se. Poslala koja je izdala od vas dve, neću reći, poslala mi sliku. Koja je? Koja je izdala od vas dve? Izda čega? Izdala nju. Izdala, eto. Ova! Neću reći. Milane, u temi ovdje kod tebe. Ona je se ustala i rekla, spomenula Olju, ja je iskulirala. Naravno, da spomenu Olju, zato što mi je rekla da se pripazim tebe ovo. Da, da, da. Ti si iskulirala, košarko. Ti si, zato što sam te navuka. Naravno da ću ja spomenu, zato što ona vucarala po laktašima, šta to znači? Šta? Šta si rekla? Da se vucarala po laktašima. Ajde, samo reci kad i gdje, molim se. Ja u laktaša... Dečko iz laktaša. Ja do laktaša ne idem, ima autoput, novi do granice u Gradišću. Dečko iz laktaša. A pa što te ljuti? Što bi da me tužiš ako je laž? Pa neću te ja tuži. Pa neću te ja tuži. Ja te tuži. On neće, sigurno moj je drug. A ko? A ko? A ko me pričaš? A ko me pričaš? Darija, pošalji slike s našeg izlaska. Hvala. Koja Darija? Ćao. Koja Darija? Djevojko, koja Darija? Ne znaš djevojko, ali znaš iz priče. Ako je ona na koju ja mislim, sve mi je jasno. Znači... A znaš koja Darija? Sve mi je jasno, kako znate. Pa sve mi je jasno, s kim si ti klošarko jedna? A s kim? Aj s kim? Ja ne znam s kim sam. Aj ti meni objasni s kim sam. Ja ne znam. Ološ. Šta je bilo sad, da? Te bije plafon u baraž, pas, ovo je Liga šampiona, ustani za šahbaza. Mesure, budi dobar, budi miran, pustit ću na tebe Dalilu, budi miran. Matora, pa nije Matora nju gurlo, ovaj nju. Aj, ti si dosadan više sa tim, pravda zimu, ako to toliko želi, daj da je poljubim, da izjebem i da je skinem s kurca. Ako to toliko želi, hajde, ako toliko želi. Pa na kakav način? Šta kad neću pričam s njom? Neću da imam dodir s tom ženom! Neću! Pa vidiš da ne može da se skine s kičme, jedna čeka da nešto pomogne. Ona ima problem s Alex, ne s tobom. Ma ona ima problem sa mnom, ozbiljno će imati ako nastavi da me gure da me vređe. Opet brani. Ne može da me vređe, ne može da me vređe. Samo brani, kuju. Da mi kaže neko da mi je prijatelj od 12 sati da me naziva kurvom, lažubom i ostalim stvarima ima pohvala. Ajde vidimo sljedeći klip, ljudi. Okej, nadam se da...